Uprkos tome što je Dragojevićki otac Husumujić rekao u video pozivu da se skloni od Filipa cara, Dalila i dalje ne odustaje od njega. Husa je navodno jako loše zbog njihovog toksičnog odnosa, pa je navodno rekao da mu Filip ne izlazi na oči jer ne garantuje šta može da uradi. Otkako je sve ovo počelo sa Dalilom i Filipom, njen tata Huso je mnogo loše. Čovjek je svako drugo večer u bolnici jer mu pritisak naglo skače. Dobio je i povišen šećer i sve to jer se mnogo nervira. Gleda kako mu neko zlostavlja i ponižava ćerku, a ne može da joj pomogne. Mnogo je ljut na nju jer je mislio da će nakon poziva da se opasulji i da stavi tačku na odnos sa Filipom, ali nju baš briga. Rekao je da Filipa nikada neće prihvatiti i da ne smije da pomisli šta bi bilo da nema kamera ako se ovako ophodi prema Dalili kad zna da ga snimaju i da to svi gledaju, rekao je nedavno. Huso je bio zgrožen pozivom koji je car imao sa ocem. Jasno mu je rekao da Dalilu koristi u realitiju za seks i njoj su preneli i to i ona i dalje sa njim nastavlja da se blamira. Tek će ona da shvati šta je sebi napravila, završava izvor.